Naši stari su govorili da i zidovi imaju uši. Upoznala sam Časlava Maksića, vrhunskog stručnjaka za sve ono o čemu mi nemamo velika saznanja. Rekao je da ne postoji ništa što je izgovoreno, napisano, a da nema digitalni zapis. I kaže da jedino ono što ništa nikome nikada niste rekli, da je to još jedino tajna. Ekskluzivno, Mira Danja Polak, Nedelja.